taj deo da pivamo, zašto je bila foruna, onaj zimski period gde je bila foruna, da. Svi su u fazonu bili And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full. I traveled each and every highway, and more, much more than this, I did it my way. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do, and saw it through without exemption. I planned each charted course, each careful step along the byway. More, much more than this, I did it my way. Yes, there were times, I'm sure you knew, when I bit off more than I could chew. But through it all, when there was doubt, laughed and cried, I've had my fill, my share of losing, and now, as tears subside, I find it all so amusing to think I did all that. And may I say, not in a shy way, oh no, not me. I did it my way. For what is a man? What has he got, if not himself? Then he has not to say the things he truly feels, and not the words of one who kneels. The record shows I took the blows and did it my way.
Noć je tamna, prazna, pusta kao prosijaka usta, svi sanjaju da vladaju, da padaju. Nekog jure ružne cure, drugi žvaću, medu saću, treći opet u svoj postav, zadovoljni goste gostu. San je sladak kao urna. San je dalek kao burma. San je blizak kao deda. San je gorak kao kreda. Pogledajmo šta ko sanja, muk tišine do kodzvanja. Mala Tanja s trećeg sprata sanja da je grdi tata zato što je sreće lepe, bila sokom šargarepe. Toša mrša preko puta, po Sahari pusto i luta, piše slova povrh peska, Sahara mu veli sveska. Mika Pega, znaso kaka, sanja da ga stara baka, grli, ljubi, kalbu daje, što ju šerpa snela jaje. A Anđelka slatkoka i njen mlađi bratić Đoka. U nekoj lepoj fajci sanjaju da svojoj majci poklanjaju svakog dana minđuše od svetih grana. Ti snovi, ta mašta, kad se plovi, kad se prašta, kad samo lepa želja dolazi od prijatelja. San je šaren svet života, pun nevolja, pun divota. To je luka što u plimi svaku našu brigu primi. A brige su na sve strane, navalile u dućane. Uzjehale torbe đačke, pritisnule na rep mačke, uvukli su bolnice, prizemnice i riznice. Jednog cara briga mori, kako mnoge da zamore. A caricu banjih čari, kako cara tog da svari. Pa zato i nije čudo, što i mene muči ludo, što usred noći ove, dok caruju mudre sove, u podrumu starog vase tajanstveno dešava se. Neka svetlost vidim žbirka, kao da se čuje svirka iz đavolik krivog roga. Šta se krije za toga? Možda onaj lopov krade da Vasi vino krade. Ili se segom da Vasi prohtala da žeđu ugasi. Čekala me neka mora da odru do prozora, da oslušam, da zavirim. Tek ću onda da se smirim kada saznam šta se zbiva dok celi svet Božji sniva. Šta je to? Stomu švaka, dva dečaka, dva prvaka, Kažić Tima, Tošić Sima i njihove drugarice iz ulice, Lazić Cica i Ankica. Palićemo na zvona, tirada od kamiona, cev od topa, luk i strela, dve gas maske i Andreja. Koliko me oči služe, vidim čak i najlon ruže, par danjira, torbe prazne, 6 tanjira i 3 vazne. Tu su još i cev od puške, stare metle, sveže kruške, jedan šator, transformator, sijalice i šibice, gojzerice, kaščice i veštačke trepavice. Rekla bih drugo ne znam, neki koma da se sprema za festival, čuven svetski, poetski, estetski. Ali oči i po danu mogu katka domanu, a nekno li usred mraka gušćeg i od kačamaka. Može biti moja teza da je ređe od pekmeza. Očkano ću malo vrata. Neki glupi strah me hvata. Ne bojim se ja dečaka. Ni tišine, niti mraka. Ne bih htela da se čuje, da ih neko prisluškuje. Tišina. Bez daha. 100 oraka. Persiju praka, ploče baka i sevdaka. Gotovo je. Spremno sve je, neka svako ostane gde je. Aha, predsjednik će biti Sima. On najviše smisla ima za govor i reklamu, za paroli i galamu. Ura, bravo! Kad je tako neka bude. I tako mi rodne grude, bit ću hrabar, bit ću sjajan, neustrašiv i istrajan. Najprije hoću da vas čujem, pa tek onda plan da skujem. Šta vas muči? Šta vas peče? Šta vam kvari dan i večer? Roditelji, roditelji! I treći put. Roditelji! Eto me
godinama. Zapoveda, glavom klima, prstom prepi, štap uzima, kao da ceo grad tone što ne jede makarona. I s mojim tatom stvari ista. I s njim posla nisu čista. On bih hteo da sam vredan, učen i bespoštetan. Ja bih da sam glavan, slavan. On bi da sam njemu ravan. Pantalone kad pocepam, kao sad zred bez čekali. Tako vikne. Pa s tim mora da se stane. Još noćas, dok ne svane. Da, to je sasvim tačno. To je mračno. To je plačno. Zamislite kakva pakost. Samovolja, nejednakost. Dani teku kao mleko, a ja ništa nisam stekao. Onaj pištolj od plastike, patuljci od keramike, onaj dvogled. Kakav pogled! Slikovnice, nalepnice, mali klavir bez pedala, jedan ukras od korala, akvarijum, herbarijum, robot što hodati može. Fudbal, peštačke kože. Par klikera, jedna lampa, kao letrase štampa. Sve su same igrarije, maštarije, svaštarije, kojima se pažnja skreće sa puteljka prave sreće. Šta će nama te sitnice, fabrikantske besmislice? Gde su kola, gde je poker, cigarete, Johnny Walker, zatim novac, referati, električni aparati, bilijari, kulari, penjuari, pa fudbalski stadion. Pa šamponi i krejoni. A letovanje u sezoni. I hotelski šampinjoni. Gde je porez, gde su kazne, gde su tužbe raznorazne. Pa kamate, plate, rate, čilibatske narukviće. I biserne ograde. Zatim pogled koji preti. Živi vulkan pameti. Mudre poze i nervoze, klimoglavi, važni, kruti i staštine otrgnuti. Sve te stvari, krupne, sitne, tako važne, tako bitne, sve su oni prisvojili. Roditelji! I treći put. Roditelji! Svakog jutra u 6 sati, kad se žuri mome tati, umivanje luksuz biva, počešir da kosu skriva, dok prašina sa cipela, sa čarapa i odela prati ga do radnog mesta. A ja njemu, kad se prohte, perem uši, sečem nokte, četkam svoje haljinice, brišem čiste cipelice. Na polici silne tube čekaju na moje zube. Pa kupanja, sapunjanja, razna pranja i češljanja. Čitav jedan program pravi, uporno me gnjavi, davi. Stoga čujte, ova globa što od mene čini roba, ova muka vodovodna, ova moda staromodna, mora noćas da nestane pre nego što sunce grane. Ko predsjednik ovog skupa, koji hoće da iščupa iz korena sve tegove, sve nevolje i rugobe što detinjstvo naše nude, tražim od vas nadahnute, efikasne, ubojite predloge i rekvizite. Ko se prvi za reč javlja? Ja! Ajde. Tako mi strašno sada, ideja je moja strašna. Fantastična. Nenadnosna. Ja predlažem druže Simo da ulovi sa meni. Naše mame, naše tate, neka budu deca, brate. Da mi noćas glas bez buke uzmemo u svoje ruke. Slažemo se! Slažemo se! Ko sve ga polože? Pa da budem ja taj koji ostalima život kraj. Jaoj, kad ja zauzmem pozu ko kontrolor u vozu, kad zauzmem stav, 2 stava, poput izgladnelog glava, pa kad viknem svome tati, deder, trkni, struju plati, pritom usput dobro pazi, da te tramvaj ne pregazi. Moram kad ja svoje mami još ujutru u pijani čuvam čorbu od spanača. Ali će silno biti daći. Pa čim čorbu tu pokusa, da ti kaši kulicinu saću. Ja ću biti sasvim kruta, namrštena, stroga, ljuta. I po danu i po noći govorit ću o čistoći. Te očisti stepenice, te obriši prepavice, te uredi dnevnu sobu, te pokupi garderobu, pa okači haljinicu, pa izvodi maramicu, pa ispraši tepih stazu i operi njom vazu. I još nešto, lak crveni ne priliči svakoj ženi. Mante šalu, mante trice, ostavite te sitnice. Vlast je nešto krupno,
važno. Vlast je nešto silno, snažno. Zapisničar nek zapiše. Ova šansa vredi više. Vlast je jača od kuršuma. Vlast je jača od razuma. Čak da imaš praznu glavu, na vlasti ćeš steći slavu. Prekratimo naše muke. Vlast u ruke! Vlast u ruke! Vlast u ruke! Oj, nemojte tako glasno. Noć je, zar vam nije jasno da nas neko može čuti sve okrekinuti? Odluku smo izglasali. Ostaje još problem mali neuspehom koji preti. Kako ćemo vlast uzeti? Kako ćemo vlast uzeti? Pa, ja mislim da tu treba poskidati zvezde s neba. Da bi mrak što gušći bio, kako bi nas dobro skrio kada skupa pojurimo da vlast noćas prigrabimo. A kako se vlast uzima? To neka kaže Sima. On je bio ponajbrži da se ovaj skup podrži. Lako ćemo. Roditelje vezat ćemo za krevete dok spavaju. Kad ujutru to primete, za bilo šta bit će kasno. Postaće kristalno jasno. Da je sva moć uništena, da je sva vlast izgubljena, da smo sada mi na sceni. Drugi kao Saraceni. Mudri kao Otinjani, Rabljani, Rimljani. Pični kao Feničani. Dobri kao Bonačani. To je ludost. Konopcima, lancima i čašavima ispuniti svoje želje vezujući roditelje za krevet i kauče. Da jadaju, da se muče. To je sramno, to ne ide. Junaci se toga stide. Moramo pronaći nešto ljudsko, vešto, bezbolnije, što će vlada nam donese, a da nikom ne potrese. Sasvim je upravo cica. Sredimo malo lica. Naša srca nisu mala. Naša duša nije šala. Sve će ići bolje, a bude dobre volje. Pronađemo put do vlasti koji će nas muka spasti. Ali tiho, bez skandala, bez reklama i žurnala. S ljubavlju i puno žara, ali bez pompe i fanfara. Recimo, kad odu tate, da zarade svoje plate. A mi lepo, navucimo i obrimo svu njihovu garderobu. Zauzmimo dnevnu sobu, uključimo stolnu lampu, pružimo se po krevetu, pripalimo cigaretu. A negde oko 3 sata, čim se otključaju vrata, a mi odmah naređenja. Primjeri protivljenja. Svi pregovi. Poređenja i uzori. Napadimo sa svih strana. Iz fotelja. Dok u nama bude draka. Dok u njima bude straka. Bombardujmo, zasipajmo, jurišemo, ostajemo do granito protektorito pobjedničkih zvona. Htjela bih vam nešto reći. Vlast se tako neće steći. Od galame i od vike imat ćemo neprilike. Jedan predlog bih vam dala. Vlast ni malo nije šala. Put do nje je za nas tajna podaleka zvezda sjajna. Kojom stranom treba poći? Kojom stazom do nje doći? Šta na putu mimo ići? Gde zastadi? Šta obići? Potpuna je misterija sa koje ni vi, ni ja nismo kadri da skinemo veo. U tome je problem ceo. Ključ uspeha naših želja kod naših je roditelja. Nek se odmah sve preduzme, da im se taj ključ oduzme. To je za nas šansa prava, da se ova noć prespava, pomiri smo belog jutra. A kad svane vedro sutra, pitat ćemo naše roditelje kako da se naše želje od ludih snova prethodno kustanstva neka nova. I meni se tako čini. Pravi put se Kristini samo kod njih može naći. Vlast nam ne možu maći kad nam oni prstom svojim kažu putem poći koji. Prihvatamo. Rešenje je pugijalo. Zadnjom snagom proglašavam, pre nego se i uspavam, da je sastanak završen. Pardon, da je skup završen. U tišini na prstima, nežno kao mislima, napustimo ovo mesto,
Kroz maglu gusti kao testo pođemo do svojih kuća. Sanjajmo sve do svanuća što se u snu sniti dade. Bezbrižni i puni nade. Ključ uspeha naših želja skriven je kod roditelja. Roditelji! I treći put. Roditelji! Polja, s neba, pomračena pleni, vreba. Sad zatonja ponoć se, tišina, vej, vej. Nežna, topla srca smela, ta premudra bela čela, ti pogledi rasvetane, razigane kođe gali. Sad miruju ko maslačak dok ga greje sunčev zračak. Sad njih je već sve pokrio i mislim zagrlio i podigao u visine tamo gde se oro vine da odvažnim svojim letom gospodari celim svetom. Ko zna, možda ljubka ptica sanja da je nežna ptica kojoj u Milanskoj skali dešću veliki i mali. Pustimo ih, nek u slasti snuju sanak baršunosti. Videli ste u nekoliko slika oskudno i nepotpuno prikazan životni put Zorana Davinića. Zatim su sadašnja generacija dečijeg dramskog studija Haos, kulturno-umetničkog društva Siniša Janić i nekadašnja deca glumci u ovoj dirljivoj sinergiji podsjetili na najizvođeniji dramski tekst Zorana Davinića Minđuše od cvetnih grana. Prva postavka te predstave u režiji Milivoja Daskalovića izvedena je 42 puta. Druga u režiji Jasmine Mitrović-Milčić 12 puta, a treća u režiji Dalibora Kocića, našeg Dače, 10 puta, a stigla je i do dečijeg međunarodnog festivala u Bugarskoj. Zoran Davinić bio je čovek sa mnogo talenata i interesovanja. Advokat, književnik, svetski putnik, zaljubljenik u pozorište, u humor, film, muziku, fudbal, svoje rođake i porodicu i svoj rodni grad Vlasotince. A najviše što će razumjeti sve bake i deke sveta u svog unuka Savu. Ali jedan ispunjen i plodonosan život ne može se ispričati ni sa desetinama sati slika, filmova, muzike. Samo u sećanjima prijatelja, saputnika, saradnika sa kojima je podeljen, on postoji u svom jarkom svetlu i šarenilu, značaju i raskoši i uprkos zakonima ljudske, biološke kratkovečnosti, takav ostaje zauvek u sećanjima ljudi. Jer, kao što nam je Andrić poručio, ono što ostaje jeste priča i pričanje.
Davinića se seća celog Vlasotinca. Neki su bili školski drugovi, klijenti, neki kolege, neki učesnici književnih večeri, neki prijatelji i saradnici iz Kuda i književnog kluba, a svi su bili gledaoci predstava Kuda Siniša Janić. Na čelo kulturno-umetničkog društva došao je pre nekoliko decenija i to pošto je u tom društvu takođe proveo nekoliko decenija. Počev od dečačkog doba sa one slike gde sa drugaricama iz ulice sedi na gomili kamenih kocki spremnih za popločavanje, tada prašnjavih vlasotinačkih ulica, preko studentskih dana organizovanja kermesa, zabavnih priredbi koje su uveseljavale letnje noći pored Vlasine, do predsedavanja kulturno-prosvetnom zajednicom Vlasotinca, sve do preuzimanja njegovog kormila. Kud je, pored svih mnogobrojnih interesnih tačaka u njegovom životu, zauzimao centralno mesto. A trenutak satisfakcije za sam trud, pisanje, organizaciju, okupljanje ljudi, glumaca, scenografa, majstora i donatora, objašnjavanje koliko je kultura značajna za prepoznatljivost i popularnost jedne sredine, bilo je ono podizanje pobedničkog pehara na turniru duhovitosti 1977. godine na Beogradskom sajmu. Evo kako se sećaju Davinića prijatelji, saborci u životnim i kulturnim bitkama i saputnici iz tih davnih vremena. Molim pre svih Zoranovu kćer Violetu da kaže nešto o svom ocu, a zatim i njegove prijatelji da se prisjete dana druženja i saradnje sa njim. Profesora Luku Krstića, Žiku Šušulića, profesora i zamenika predsjednika Kuda Siniša Janić Slavišu Šušulića i Svetlanu Pešić. Izvolite. Ako je lakše, možete da stanete na govornicu da izvolite. Tu, slobodno. Vest o smrti oca zatekla me daleko odavde, do Koptjana. I ja sam napisala jedan tekst sa željom da se on pročita na sahrani, koju nisam mogla da prisustvujem, ali desilo se i zbog vremenske razlike i drugih nekih okolnosti da se taj tekst nije pročitao, pa su me organizatori zamolili da ovom prilikom ga kažem. Život ovozemaljski, koliki god da je, uvek je kratak. Naročito za čoveka koji je, poput mog oca, život voleo i umeo u njemu da uživa. Ali on će nastaviti da živi u pričama i sećanju svih nas čiji je život dotakao. Veliki putnik kakav je bio, obišao je ceo svet, a govorio da je Vlasotince najlepše mesto na svetu. Na drugom mestu su Havaji. Nije se šalio, jer za njega Vlasotince nisu bile oronule fasade i ulice pune rupa, već vi, Vlasotinčani. Voleo je vaš duh i toplinu, smisao za humor, to što umete da budete dobri prijatelji, komšije i rođaci. Iznad svega je voleo i razumeo decu, imao osjećaj za dečije emocije i potrebe i do kraja sačuvao dete u sebi, negujući radoznalost, veselost i potrebu za igrom. Od njega sam ja na poklon dobila 3 ljubavi koje me prate ceo život. Pozorište, knjige i putovanja. Hvala mu. Materijalno mu nije bilo važno, već odnosi sa ljudima. Temperamentan i plah, očekivao je da mu se oproste greške, kao što je i on sve svima praštao. Jer su ljudi, prijatelji, porodica, rođaci, poznanici, bili središte njegovog života. Uvek je nalazio vreme za sve nas i trajno je postao deo nas. U mnogim stvarima koje radimo i volimo, prepoznajemo njega.
Verujem i nadam se da će se mnogi od vas sećati mog oca dugo. On bi to voleo. Sa žaljenjem što nisam sada tamo sa vama, šaljem mu pozdrav iz Amerike koju je celog života obožavao. Hoćete vi, gospodin Žiko? Prve kontakte sa Zoranom Davinićem imao sam kao mlad profesor predavajući njegovim ćerkama, Anđelki i Violeti. To su bile dve izuzetne učenice gimnazije Stevan Jakovljević ili ondašnjeg obrazovnog centra. Dalje, moji kontakti sa Zoranom su bili kada smo u rukovodstvu opštine doneli odluku o pokretanju vinskog bala davne 1994. godine i to je bila prava odluka da organizator vinskog bala bude Zoran Davinić zajedno sa Žikom Đonićem i Lukom Krstićem. I zašto je vinski bal održavan prve nedelje septembra? Iz prostog razloga, do 15. avgusta mi nismo imali organizacioni odbor, jer je Zoran i Žika, ja mislim i Luka, do 15. avgusta su letovali na moru, najvjerovatnije to vreme Grčka je bila u pitanju. Posle 2000. godine, kad sam bio predsjednik opštine, sve moguće zahteve kuda Siniša Janić, zahvaljujući pre svega Zoranu i njegovim ambicijama da sve ono što je zamislio u okviru predstava ili angažovanja kuda realizuje, uspevali smo da realizujemo finansijskim sredstvima. Ja ću ovde samo jedan detalj da izdvojim, jer i tokom priprema za manifestacije, priredbe i posle priredbi uvek su neke iskrice humora izbijale iz Zorana. 2003. godine, 2. april, vanredne mere, 3 nedelje od ubistva premijera Zorana Đinđića. Održava se lažijada u Vranju. Kumanovo, Vranje, Vlasotince. Iz Vlasotince ide jedna ekipa, 3 automobila, u jednom je Zoran Davinić i Đoka Maček. U drugim kolima je Mile Žuti, Velja Kalemar i ne mogu da se setim ko je još bio. 3. kola, ja i moja pokojna supruga. U tim vanrednim merama, za mlađe da kažem, preko 10.000 ljudi u Srbiji je uhapšeno, a na svakom koraku je bila milicija. U džepu, pošto Zoran ide prvi sa kolima, zaustavlja ih milicija, prepoznaje džombu i traži autogram. U tom trenutku Zoran se doseti i kaže: pazite, iza nas idu druga kola, u njima je slika Vlasotinca koju je Mile Žuti naslikao da ja kao predsjednik opštine poklonim opštini Vranje. I oni traže od džombe autogram, ali Zoran kaže: iza nas ide ova kola, uhapsite ih, kaže, muzej u Kruševcu opljačka. Pazite da drugarima u vanrednim merama takvu situaciju napravi. Nailaze druga kola, milicija ih pretresa, šta je to? Slika, mi vas čekamo.
muzej u Kruševcu opljačkan i to ste vi. Dok su se raspravili, primete da je ipak bila skrivena kamera. I evo tog događaja se sećam ovako sa radošću. I još jedna stvar, naravno ja to nisam vidio. Moguće da je i priča, ali to će Đoka i Mile Žuti i Velja Kalemar je bio tu. Od njega su tražili ličnu kartu jer on nikad nije nosio ličnu kartu. Još jedan detalj. Moj brat, književnik Đorđe Janić, se izvinio da ne može da napiše o Zoranu, iako je dosta govorio o njemu i kao recenzent i na promocijama njegovih knjiga, ali kad dođe u Vlasotin, zdravlje Bože, i to će da učini. Evo, zahvaljujem se na prilici da govorim malo o Zoranu. Najbolje govore neposredan kontakt je najbolji. Ja ću nekoliko reći o Žakici, mi smo ga tako zvali, Žakica, a on je tako zvao Žiku Đonića Žakice, a Žika Đonić njega Žakice. I neprekidno, a zašto Žakice? Zato što se neko beše požalio, da li on ili Žika, da ga grlo nešto, pa onda kažemo najbolje je žalfija. Uzmeš, napraviš tako tekućinu sa žalfijom i grgoćeš, kaže, grgoćeš i to prođe. I tako išli smo za Niš, celim putem je bila šala na račun te žalfije i uopšte jedan drug zovu žalfija i odemo kod jednog prijatelja u centru Niša, on je radio u nekom izdavačkom na spratu, neki Kostadin iz Bonjinca, zajedničko ime, odnosno poznanik, i mi ga pitamo gde je Vlasta Ćirić, on je radio kod nas, naš kolega, znamo da je u Nišu. Kaže, ma eno ga u centru Niša prodaje žalfiju. Tako da je taj dan, znači u toku godine nijednom ne pomene što ime, taj termin, a toga dana neprekidno žalfija i žalfija. Šta bi opet za Žakicu rekao? Violeta diplomirala. Žakica treba da vodi da časti. Žika kaže, pa ne može da se izvuče, šta je jedno piće. Idemo mi u kafanu lepo kod Vladicu veterana da ručamo. Naravno, Žakica nas vodi tamo posle da sednemo mi fino, sve ono po nekakvom redosledu. Dolazi Vladica, zove ga Zoran da plati, on kaže, ništa ne treba. Malo znaš, ništa. To je bilo u okviru neposredno pre ili posle vinskog bala, kada smo mi njega uvažavali, Vladicu i on nas. I kad je to ništa, ode Vladica, a Žika kaže, ajde vadi pare. On se zbuni, kaže, kakve pare? Pa vadi da podelimo pare. Koliko, kaže, koliko bi platili za ručak, on je svima nama oprostio, ne samo tebi. To su i naše pare. I tako, a sad malo ozbiljnija stvar. Jer mislim, ja uvek volim da o ljudima govorim u nekoj pozitivnoj, nekakvoj ljudskoj i tako, reklo bi se, priči. A ovo je malo ozbiljnije. Sretnemo se mi i ja kažem, ma treba da idem za Nišku banju, a kola mi nisu baš ispravna. Odmah je rekao, sede kola, njemu su kola uvek bila na ulici, tu gde je on. Seo sam ja u kola i pravo za Nišku banju. On je bio čovek stvarno koji, ili druga priča, našao sam se na mukama, 95. je to bilo, otpevala Snežana Savić, došla ponoć, treba novac da joj dam. Nigde ga nema, Joza Pečenkar, moj blagajnik,
koji je, tad se naplaćivao ulaz, pa se uzele pare, taman koliko da platimo 4000 i sad se sećam na maraka, Snežani Savić pevačici. Ne mogu da nađem Jocu nikako, on me sretne i ja kažem, treba da dam pevačici, ne znam šta je. Kaže, ajde tu su mi kola, sedom u kola, odveze me do kuće, uze pare, dođo smo ja u hotel i isplatim je. Ovo samo pričam da vidite kakav je Zoran bio kada je sa čovekom koji ga ceni i sa čovekom kada ima međusobno razumevanje, međusobno uvažavanje, bio je do kraja onda i prijatelj i drug koji bez ikakve računice i bez ikakvog nekakvog plana ili šta ja znam nekakvih sadržaja druge vrste je bio spreman da bude do kraja odan i da bude ono što jeste čovek. Ne znam šta bi drugo ja sada možda i sviču. Ajde jednu smešku. Vozimo se kroz Niš i treba da uđemo u glavnu ulicu, puna je linija tamo, a da treba skrenemo za Nišku banju, a mi kažemo, no nema veze žakice, polako vozi i skreni. Istog trena 2 policajca idu tom glavnom ulicom, a on kaže, ma kako krenuli policije? A Žika kaže, ma ti polako oduzi glas, pa mu zađi mi za leđa. I gde će onda oduzme, idemo mi polako i kada je taman izašao i da skrene iza njih, da ovako se uključi, on dodade nekako gas, ona kola i onako vržde kao traktor, oni se okrenuše, nađe se on u čudu, pa kaže šta bre čoveče to radiš? Tako na njihove oči punuli u gazi i ovako na neki način ugrožava saobraćaj. A on ne zna šta da kaže, zbunio se pa kaže, ovi me nateraše, ovi me nateraše. A onda policajci kažu, pitaju Đonića, je li, ne, prvo njega, ko si, odakle ste, ko si ti? On kaže, ja sam advokat. Žiku, a ti? On kaže, ja sam direktor osnovne škole. Mene pitaju, ja sam direktor kulturnog centra. Pa dobro, kaže, kakvi ste vi to direktori ste, kada elementarne stvari u saobraćaju ne poštujete. Zoran je učinio dosta, sada opet malo ozbiljniju stvar, na primjer, pomogao mi je da dovedem u kulturni centar izložbu Milića od Mačve, poznao se sa Prešom Dimitrijevićem, jednim izvanrednim čovekom koji je imao privatnu galeriju i poznanstva i trenutno je bila kod njega izložba njegovih slika. Ja baš nisam poznavao tada tog Predraga ili Prešu i ja kažem ne bi bilo loše, ja mnogo uvažavam i stvarno mi se i dan danas jedan od najvećih naših slikara Milić od Mačve da nekako ovde napravimo njegovu izložbu. I iste večeri odemo kod tog Preše i on kaže, dobro, aj sutra ujutro, samo na jedan dan, to je, ne možemo mi da nosimo sada izložbu nečiju bez pristanka, bez ičeg i tako da praviš ti i još to i Milić od Mačve, nije to, kako da kažem, ne mogu nijednog. I tako se i desi, znači ujutru rano, doterao sam sa Jocom, mojim blagajnikom, slike, pošto nismo imali tada galeriju, nego u dvorištu muzeja, po zidovima okolo. Nikad lepši dvorište muzeja nije bilo nego toga dana, te nedelje. Nedelja je bila i ujutro od 9 sati, uveče do 6, 7 sati, 8 je ta izložba trajala. Sakupi se to i vrati se kao da nije ni bila. Zoran, neću dalje da govorim o njemu, samo još toliko da je on ipak ušao u život Vlasotinca kao legenda, kao jedno ime koje će uvek i posle
mnogo godina, 50 i 100, još u većoj meri kada neko pravi nekakav spisak ili nekakvu evidenciju ili nekakvu publikaciju Vlasotinčana, istaknutih, značajnih, on je obezbedio svoje mesto na tom spisku. Hvala vam. Čovek ne nestaje svojom smrću. On živi sve dok živi sećanje na njega i dok ima onih koji ga pamte. Neki ljudi večno žive. Jedan od njih je gospodin Zoran Davenić. Od ovog trenutka on će u mojoj priči biti Čika Zoran. Za Čika Zorana sam prvi put čuo u nižoj muzičkoj i baletskoj školi negde pre 40 godina. Pričalo se po školi da jedna drugarica svira klavir. Bila je to Anđelka, a Čika Zoran je bio Anđelkin tata. U mesecu Svetosavlja, baš ovde, davne 1992. godine, pre tačno 32 godine, u tadašnjoj bioskopskoj sali, kao 15-godišnjak gimnazijalac prve godine, nesigurnim koracima popeo sam se na tadašnju binu, ne liči kao ova sada, bila je malo kraća i velika većina vas je pamti. Na bini je stajao gospodin Zoran Davenić. Zvanično sam dobio pohvalu od njega i primio nagradu. To je bilo naše prvo poznanstvo. Ubrzo, iste godine ili godinu dana kasnije, osnovan je književni klub, gde je jedan od osnivača bio i gospodin Zoran Davenić. A ja, kao gimnazijalac ondašnji, jedva sam čekao ponedeljak i petak da se susretnemo sa lokalnim piscima i pesnicima, sa pesnikinjama i gostima koji su rado posećivali naš književni klub. Od svih članova književnog kluba negde posebno su mi ostale u sećanju živopisne priče Čika Zorana, kao i ispravna usmerenja svima, a posebno podmlatku kluba. On je bio poklonik lepih reči i pravih umetnosti. Umeo je to da neguje i da prenosi kako na svoje prijatelje i sve one koji su sarađivali sa njim, tako i na nas koji smo u tom trenutku bili deca. Sa Čika Zoranom sam provodio predivne trenutke u kulturno-umetničkom društvu Siniša Janić. Više od 3 decenija spremali smo predstave, nastupali, putovali sa tim istim predstavama, obnovili turnir duhovitosti, zatim proslavljali razne jubileje, našu kutsku slavu, Svetog Savu, uvek smo pevali sa njim zajedno i negde je sve to ostavilo snažan utisak na mene. Čika Zoran je u meni i za mene bio duhovni vođa, svetionik kulture, neko koga su putovanja oplemenjivala i neko ko je znao da prenese sve te impresije sa tih putovanja. On je mene uspevao da uvuče u svet putovanja i pravih vrednosti. Zahvaljujući njemu, njegovim pričama, ja sam negde mnogo godina kasnije išao tim putevima o kojima je on sa gospodinom Mišom Nagornim govorio u prostorijama kulturno-umetničkog kuda i književnog kluba. Sve to što je činio i radio odjekivaće u večnost.
Gospodin Zoran Davinić je sinonim za pobornika kulture. Od svega najviše voleo je svoje Vlasotince i promovisao ga svuda po svetu. Zbog svega što je učinio ostaće i svetleće eonima godina. Gospodin Zoran Davinić dao je pečat kulturi i ostaće upamćen kao eksponent duhovnosti i pravih vrednosti. Hoćete vi da kažete nešto? Evo, može i Takić, izvolite. Hvala. To na svetlo me prozvala. Poštovani prijatelji, moram da priznam pre svega da mi predstavlja veliku čast što sam pozvan da kažem koju reč o, ajde neću reći o svom prijatelju, ali o čoveku od koga sam mnogo naučio vezano za kulturu Vlasotinca, o Zoranu Daviniću. I pre nego što kažem ono što sam spremio, a trudići se da izbegnem patetiku, tako koja je ipak primerena ovakvim trenucima, hoću da me ispričam jednu priču vezanu za nekadašnje Vlasotince. Zamislite u 13. veku, a ovo prenosim iz knjige Sveti Sava u narodnim predanjima, u 13. veku Sveti Sava prolazi ovim krajevima, pominje se i Grdelica, pominje se Vlasina, Vlasinsko blato, ali pominje se i Vlasotince. Naš prvi svetitelj, arhijepiskop, boravi u Vlasotincu i šta se desilo? Tamo se hvali Grdelica kako ima prelepi sir i šta znam, a Vlasotinci su mu ukrali petla. Vlasotinčani su u svetitelju ukrali petla. E sad, naravno, ja to okrećem na neku šalu, pa kažem da to nije bio čin neke mržnje, nepoverenja, već je to bio neki poseban duh Vlasotinčana kojeg mi stalno ističemo. Znači, Vlasotinčani su ljudi posebnog duha. Vjerojatno su neki šeriti htjeli da se sa njima našale i sklonili su tog petla, posle ga pustili, naravno, ali eto, ostalo je zabeleženo, ajde da kažemo pod navodnicima, sramota Vlasotinčana. Međutim, ja to podvodim pod ovo da je to poseban duh Vlasotinčana. Zašto to povezujem sa Zoranom Davinićem? Čini mi se da je on prvi koji je shvatio taj poseban duh Vlasotinčana. Prvi, ali u praktičnom smislu, ne ovo mi svi govorimo i hvalimo se da smo nešto posebni, on je taj koji je vodio dugogodna kulturno-umetničko društvo, bio je kapiten one reprezentacije na turniru duhovitosti, šampionske ekipe, kroz svoje knjige Meni se svađa, Rupa do rupu, Vlasnice 2000 i ne znam koje. Znači, isticao je kroz one kratke priče, kroz anegdote, taj posebno, to neko posebno stanje duha u kome Vlasotince živi. I kao što Anđelka reče, najljepše mjesto na svetu je Vlasotince, pa onda Havaji, pa onda ko zna ko sledeći. E sad, zašto ovo sve pričam? Ja sam se trudio kao neki mladi novinar u listu Vlasina kada sam počeo da radim, pa kasnije u kulturnom centru, u Centru za talente i sad u biblioteci, da upravo od njega učim kako se voli rodno mesto. Znači, praktičnim pokazateljima, a ne samo na rečima. I učit ću od njega, eto, naša biblioteka se sada hvali sa mnogim knjigama, i to isključivo sa knjigama koje su vezane za Vlasotince, ili je tema tih napisa u njima Vlasotince. Eto, mogu da slobodno kažem da je taj kulturni vođa, neko koga sam ja sledio u tim naporima da ostavimo zapise o ovom prelepom mestu, koga najvećim delom lepim čine njegovi stanovnici, bude baš Zoran Davinić i ja to ovdje priznajem pred svima vama. Hvala Zoranu i neka ga Bog čuva. Dobroveče. Vaše prisustvo kazuje kolika je veličina bio moj prijatelj Anđelkin, Violetin, tata. Ja ću sada prvi put upotrebiti reč gospodin Zoran Davinić, inače on je bio za mene i ostaće zauvek Zoki. Ko je bio Zoran Davinić? Zoran Davinić je bio zvezda vodilja za sve nas koji smo počinjeli da pišemo, počinjeli da glumimo, upoznavali se sa pozorištem, sa pozorišnim tekstovima, načinom na koji se to piše. Kod njega nije bilo sebičnosti,
nikad nije bio sebičan u iskazivanju želje da od početnika, kao što je i Cale malo pre rekao, da od nas koji smo prvi put dolazili u KUD napravi, da nam usadi tu ljubav prema pisanoj reči, prema filmu, prema pozorištu, prema režiji, prema pisanju dramskih tekstova. Kao članica književnog kluba Rosulja nikad nisam bila sigurna da ja to nešto dobro pišem. A pre svakog ponedeljka, pre svakog petka, ja sam odlazila kod Zorana, nosila mu moje tekstove koje sam kucala na pisaćoj mašini i ako Zoran kaže Jasmina, dobro je, ja sam sva gorda bila i ponosna, sad sam ja neki književnik, neka pesnikinja, kasnije se to možda delimično i ostvarilo uz njegovu pomoć i podršku. Veoma sam ponosna na svoj rad u kulturno-umetničkom društvu i kao glumica amaterka. Zoran je bio režiser većine predstava u kojima sam nastupala, ali mi je posebno zadovoljstvo što sam režirala dečiju predstavu Miljuša od cvetnih grana. Tu su sada prisutne 3 generacije dece sa kojima sam ja radila. Tekst je bio veoma zahvalan i kroz taj tekst Zoki je pokazao, iskazao to dete koje je zauvek ostalo u njemu. Imala sam tu privilegiju da naše višedecenijsko prijateljstvo iskreno, trajno, bezuslovno, bezrezervno, do posljednjeg daha podelimo. Za mene je Zoran otišao na Havaje, tamo nas čeka, tamo ćemo svi otići. Njegov pogled, njegova volja za životom meni je dala posebnu snagu da budem podrška njegovim ćerkama, Slobodanki, unuku, kao prijateljica i kao neko ko je od Zokija naučio prave vrednosti što život znače. Dragi prijatelji, Zoran je samo otišao. Zoran će na proleće biti Miljuša od cvetnih grana, biće u neka rupa do rupu, pa možda će da se smeje kad se mi zapletemo o kamen ili upadnemo u tu neku rupu. Nećemo dozvoliti da tuga zbog njegovog odlaska prevlada ovo veče. Ja želim da iskažem posebnu zahvalnost Anđelki Violeti, njegovoj sestri Ganetu, što su eto i one omogućile nama, njegovim sledbenicima, da iskažemo na ovaj način poštovanje i divljenje prema jednoj tako velikoj ljudskoj veličini i njegovoj duhovnosti i neka mu Bog dušu prosti. Zoki, čekaj nas, vi svi dolazimo kad tad. Bog dušu da mu prosti. A sada ćemo vam pročitati odlomak iz Zoranovog putopisa. Kada smo krenuli za Hilandar u luci Uranopolis, smo saznali da prvi brod koji vozi putnike do luke Dafni na Svetoj gori polazi tek sutradan. Mi, međutim, nismo imali strpljenja da čekamo. Iznajmili smo brod u luci i krenuli. Na brodu je bila jedna žena, očigledno rođaka ili prijateljica vlasnika broda. Kako će žena na Svetu goru kada je tamo ženama zabranjen pristup? Pitao sam se. Međutim, brod se zaustavio na oko 300 metara od obale, žena je sišla u potpalublje, a sa obale je ka nama krenuo jedan čamac. Sve je bilo unapred ugovoreno. Čamac je prišao, popeli smo se u njega i ubrzo se našli na pustoj obali luke Dafni. Rekli smo čamdži koji nam je cilj i on nam je objasnio da je najmanje 4 sata hoda do Kareje u kojoj ćemo sutra dan dobiti potrebna dokumenta za odlazak u Hilandar. I našli smo se u srednoći u bespuću, u Svetogorskoj šumi na uzanom putu koji je ličio na makadamski, a nije to bio i pošli u nepoznato. Posle sata hoda nazirao se sa strane među starim drvećem skromni kućerak do koga je vodila utabana staza. Da odemo do kuće i pitamo da li smo na pravom putu, predložio sam. Moj stric, obučen u svešteničku mantiju, zastao je, zadigao mantiju i viknuo. Idemo, hajde, šta čekamo? Ostajući pritom poslednji, jer mu se očigledno nije svidelo da krene prvi u Šibražije.
Prišli smo kući i počeli da dozivamo domaćina. Na vratima se pojavio stari monah sa dugom prosedom bradom, držeći u rukama sveću. Pažljivo nas odmerio i upitao: "Kareja!" "Kareja!" odgovorilo je nas nekoliko. Dao nam je rukom znak da pođemo za njim. Izašli smo na glavni put, a onda nam je na grčkom jeziku lepo objasnio kako da stignemo do Kareje, samo što ga mi nismo razumeli. Mahao je rukom čas levo, čas desno i gestikulacijama dao do znanja da je Kareja veoma daleko. Zahvalili smo mu ljubazno i on se vratio u kuću u kojoj nije bilo svetla, a mi smo nastavili dalje, ne znajući na koju ćemo stranu. Muka se pokazala uskoro. Naišli smo na mesto na kome se put račva na 2 staze, podjednako široke. Upravo nas je bio sustigao jedan veliki pas. "Gde ćemo sad?" upitao je neko iz grupe. "Idemo levo pa šta bude," rekao sam ja. Ali u tom trenutku pas je uhvatio zubima za ruku mog oca i povukao ga na desnu stranu. Neverovatno, ali istinito. I svi smo pošli na desnu stranu. I nakon 3 sata hoda po bespuću ušli u Kareju, u grad o kome ne znamo ništa. Sutradan smo vidjeli da je to malo naselje koje se sastoji od upravne zgrade, nešto malo načičkanih kuća po okolnim brdima i jednom jedinom prodavnicom. Dok smo završavali sa administracijom, brod kojim je trebalo da otputujemo u Hilandar već je bio otišao. I da ne bismo ostali još jednu noć, odlučili smo da u manastir odemo pešice. 7 sati hoda veoma uskom stazom. Zmije su nam gamižale između nogu, pazili smo da neko od njih ne nagazimo, iako su bile male i činilo nam se da su bezopasne. No, kada smo stigli u manastir, saznali smo od monaha da su te kratke zmije opasne i smrtonosne i da svaki kaluđer sa sobom nosi protiv otrov, zlu ne trebalo. Za tih nekoliko dana boravka u Hilandaru upoznali smo nekolicinu veoma zanimljivih monaha i svi su nas oduševili. Počev od proigumana oca Nikanora do oca Simeona, duševnog i marljivog poslanika manastira zaduženog za vinograd i vino. Monah Pajsije je vodio računa o mehanizaciji, vozio je traktor zajedno sa mašinama i spravama potrebnim za obradu manastirskog imanja. Kasnije je napustio manastir, vratio se u Srbiju i postao iguman manastira Sveti Prohor Činski, gde je i umro u velikim mukama. Otac Vasilije je 1968. godine bio učesnik studentskih demonstracija u Beogradu, a u Hilandaru je bio zadužen za kontakt sa gostima i administraciju manastira. Otac Hrizostom za riznicu, u kojoj nam je po preporuci niškog vladike Irineja pokazao jedini sačuvani potpis Svetog Save. A to je posebna priča. Rekao nam je da sačekamo u hodniku riznice, a zatim ušao u jednu hladnu i mračnu podrumsku prostoriju. U rukama je nosio veliki svežan ključeva. Mogli smo samo da čujemo zveket ključeva i otvaranje i zatvaranje ko zna kakve podrumske prostorije. Izašao je noseći sa sobom pergament na kome se nalazio jedini sačuvani potpis Svetog Save. Čujte, ovo je unikat, čuvan preko 800 godina. Čuva se pod specijalnim uslovima daleko od svetlosti i vlage. Pokazujemo ga jednom u 10 godina. Otvorit ću pergament, pogledajte nakratko i vraćam ga nazad. Iskreno, ovo činim nerado, ali preporuka vladike nije zanemarljiva. Otvorio je pergament i pred našim očima je bljesnulo Sava. Da su mi u tom trenutku bili pri ruci oni moji učitelji i nastavnici koji su me učili kako je Sveti Sava izmišljena religijska ličnost, ne znam gde bi im bio kraj, ili meni. U vreme mojih odlazaka u Hilandar, manastir nije imao igumana. Imao je proigumana, a igumanija je bila Presveta Bogorodica. Proiguman je bio otac Nikanor, koji se upokojio na putu u poseti Australiji. Njegova desna ruka u manastiru bio je monah Vasilije, sa kojim sam se vremenom zbližio i sprijateljio, tako da je jedne večeri ušao u moju sobu i donao mi posebnu knjigu utisaka, u kojoj su se upisivali naši kraljevi, prestolonaslednici i neke od ličnosti iz našeg društvenog, posebno kulturnog života. Rekao mi je: vratit ću se za 15 minuta, zaslužio si da se upišeš u ovu knjigu. Znatiželjno sam otvorio knjigu i video da je prvi upisani gost Hilandara bio srpski kralj Petar I Karađorđević. Zatim su se ređali Nikola Pašić,
princ, prestolonaslednik Aleksandar II. Karađorđević, Dobrica Ćosić, Vuk Drašković, Boris Komnenić. Posle kratkog vremena u sobu je ponovo ušao Vasilije. Jesi li se upisao? Upitao me je. Ne, nisam. Odgovorio sam mu u šoku što mi se pružila takva prilika. Treba mi i više vremena da razmislim šta da napišem, no imam jednu molbu. Reci, mogu li da prepišem ove misli i poruke? Vasilije se trgao. Ne, nemoj da se mučiš. Sačekaj malo, rekao je i izašao. Uskoro se vratio noseći u rukama mali magnetofon i traku. Evo ti, snimi to, pa kod kuće prekucaj, bit će ti lakše. I uradio sam tako. I danas čuvam traku. Nepažnjom nekog od mojih ukućana ili mojom nepažnjom traka je oštećena, tako da nema početka zapisa koji se odnosi na kralja Petra I. Karađorđevića. I sve ove godine razmišljam o tome da li su ta knjiga i ti zapisi sačuvani od požara koji je progutao dobar deo hilandarskih zgrada, s obzirom na to da se knjiga čuvala u velikoj kancelariji na spratu, odmah do biblioteke koja je nestala u požaru. U bogatoj hilandarskoj biblioteci nalazile su se i dve moje knjige, Rupa do rupu i Meni se svađa. Sve je to nestalo u plamenu. Za sreću, stari, originalni rukopisi srpskih i drugih pisaca i naučnika su sačuvani, jer su se nalazili na drugom kraju, u zgradi do riznice i bili su posebno obezbeđeni. Kao i stare srpske grafike od pre nekoliko vekova, koje se i danas povremeno umnožavaju i poklanjaju odabranim institucijama i ličnostima, među kojima sam zalutao i ja, s obzirom na to da sam dobio na poklon grafiku jednog starog ruskog majstora. Jednom, na samom isticanju dnevne svetlosti usred dvorišta manastira, izvaljeni u travi, odmarali smo se moj otac, naši prijatelji Borivoje Popović, Dike Mučibaba, Sreten i ja. Najednom zapazili smo na nebu ogromnu metalnu kuglu obasjanu sunčevim zracima, koja je preletela horizont u nestvarnoj brzini, tako da smo svi mi ostali bez daha. Po povratku kući tražio sam po novinama bilo kakvu vest o ovom događaju, ali nigde ni reči o tome. I danas sa svojim saputnikom Sretenom pričam o tom događaju. Za nas je to bilo čudo koje će po svemu sudeći ostati tajna. Siniša Pavić iz zdravstvenih razloga onemogućen je da prisustvuje komemoraciji, pa je zamolio da se pročitaju ove reči. Dragi Zorane, teško je rastati sa dobrog prijatelja. Ti si meni bio jedan od najboljih. Dugo smo se družili godinama i to dugotrajno druženje preraslo je u iskreno i duboko prijateljstvo. Imati danas iskrenog prijatelja nije baš čest slučaj i zato mi rastanak sa tobom pada teško. Druženje sa tobom bilo je uvek izvor životne radosti. Ti si svojom prirodom, radoznalošću, duhovitošću, svojom maštom i uvek dobrom voljom činio da u našim susretima budem bolje volje i u onom raspoloženju koje nas čini radosnim što živimo. Danas te ne ispraćamo samo ja i moja Ljilja, već i cela tvoja Vlasotince. Tvoj duh, sposobnost za organizaciju, za mobilisanje i uticaj na mlade ljude činili su od Vlasotinca mesto u kome se negovala i širila kultura, ljubav za umetnost, poeziju, literaturu, za glumu, za pozorište. To sam odmah osetio pri svom prvom dolasku u ovaj grad. I to je ono što je na mene ostavilo, osim same lepote varoši, najbolji utisak. Kasnije sam upoznao i tebe, koji si bio promoter, inicijator i organizator većeg dela tog kulturnog života, kao dugogodišnji rukovodilac kulturno-umetničkog društva Siniša Janić, pretvorio si to društvo u porodični dom za mnoge mlade ljude koji su od tebe učili šta je pozorište, gluma, šta je poezija, koliko ona obogaćuje i čini život lepšim, pa ti mladi ljudi nisu gubili uveče vreme po kafićima
ili igrajući bilijar, već odrasli kao obrazovani ljudi, tragajući za svojim sopstvenim talentima. Iz te tvoje škole, u kojoj je uvek vladalo druželjublje, radna atmosfera i duh stvaralaštva, ponikli su mnogi glumci, od kojih su neki postali poznati i omiljeni širom države i proneli glas Vlasotinca i van lokalnih okvira. Sa svojom pozorišnom trupom, sa tim mladim talentima, bilo da su se bavili pesništvom, bilo glumom, obišao si ceo jug i ne samo jug Srbije. Gostovali ste u Vranju, Surdulici, Grdelici, Lebanu, u Kruševcu, Valjevu. I svuda si širio taj isti blagorodni duh. Činio si to lako, veselo, razdragano, osvajao sa svojim saradnicima i šampionske titule duhovitosti i u bivšoj velikoj zemlji. U Vlasotince su, kao u neku malu kulturnu meku, dolazili gosti iz tih gradova, dolazili su pesnici, pisci, kulturni radnici, pozorišni reditelji i činili život ostalih Vlasotinčana bogatiji. Bio sam ne malo iznenađen kada sam prvi put ušao u biblioteku i video da mladi ljudi čekaju red da pozajme knjigu na čitanje. To u Beogradu nisam video. I siguran sam da je i tu bilo nekakvog tvog uticaja. Sam si pisao pozorišne komade koji su igrani u vašem Kudu i ostalim gradovima Srbije i vraćao se sa festivala sa nagradama. Družeći se sa tobom, proputovao sam i ja dobar deo sveta. Letovali smo i zimovali zajedno, dok je ovaj svet i nama izgledao bolji. Bili smo zajedno u Jerusalimu, na Hristovom grobu, dok se tamo nije pucalo i ubijala deca. Objavio si i svoje putopise i roman Kapija za drugi svet. Napisao si i popularnu TV seriju, organizovao jednom nedeljnu diskusiju na klubove u Kudu o raznim društvenim i kulturnim temama kojima sam imao zadovoljstvo da i sam prisustvujem. Bio si dobri duh Vlasotinca, ali, kao što si u jednom svom sopstvenom stihu rekao, sunce sija sve dok mi to znamo, šuma šumi sve dok mi to znamo, reka teče sve dok mi to znamo, ali sve što znamo tren je samo. Ti si taj svoj tren u okeanu vremena iskoristio i proživeo na najbolji način, ispunivši i svoj i živote svojih najbližih pravim sadržajima. Bio si veliki sin i poštovao kao retko ko svog oca i majku. Bio si veliki otac i podigao svoju decu Violetu i Anđelku do pune zrelosti, kao prave pametne i vredne osobe. Bio si najveća podrška svojoj supruzi u najtežim njenim trenucima i sve to u tom jednom trenu koliko traje jedan život. Mislim da će uspomena na tebe trajati dugo, da će te Vlasotinčani dugo pamtiti i da će živeti u onome što je najvažnije, u uspomenama ljudi, u pričama i anegdotama o sebi i drugima koje si umeo tako sjajno da pričaš. A priče, zna se, traju najduže. Zbogom, dragi prijatelju, neka ti je slava i na svemu hvala. Uvereni smo da će Zoran ove reči čuti negde u visokim sferama večnosti, jer ako odnekle može da čuje, sigurno je da je to odavde, sa ove pozornice. Ne, on nikako ne bi želeo suze. Njegov život bio je posvećen lepim i veselim stvarima. Odavde, ovim aplauzom, uz zvuke pesme za koje je napisao reči, u kojoj kao solista nastupa njegova kći Anđelka, zavetujemo se da ćemo živeti tako da i sami zaslužimo sećanje bližnjih.